не? Ево. Купил сам то со 15 евра. Нашли сме у канте, нека не лаже. Без пар. Тоа што радиме. Jeste, bili smo malo na plaži. Sad idemo kući. Idemo kući da jedemo. Evo snimi go tačku. Može li da u kavadar da skrožem da se Može da prenesemo to. Ako slučajno snemamo pare, daću za 10 evra. Otpad. Nema pare, vrati. Ti me malo se zgradite ono. Evo kole. Evo trafike. Ene zgrade, znaš. Posao nema. Ena dobra curica dolazi. Evo kole. Da. Imamo momicu. Jeste dobra curica. A, ubavo je. To ti je dobra curica ti je to? Dobra cura. A evo da mu imam glavu kada tenđere. Neće da sam malo cikere. Joj, majke mi, vidi šta je ovo život ovo, Šta znači Crna Gora, ako nemamo paru da se vratimo, tu ću da ostanemo na ulici. Šta da radimo, niko ni živi, tako nas sudbina naterao. Nema posao, samo ovo Ember jede, samo jede, a ništa ne radi. Idemo bolji život malo sad, uzmemo nešto. A što da uzmeš kad nemaš love, bre? Nađao sam